doživeo plavi dan. Zekane, zar ne bi želeo da radiš nešto malo manje, plavo? Da, evo tvog omiljenog sladoleda od borovnice. O, njama! Hvala, ružo! Da li je to plavkin šešir? Da, tako je plav, zar ne? Nadam se da si je pitao da ti ga pozajmi. Ostavila ga je na drvetu, samo sam ga pozajmio. I onako mi trebaju stvari plave boje. Zašto? Jer je danas moj plavi dan. Sve treba da bude plave boje. Baš kao i sladoled od borovnice. Sad shvatam. Mislim da će ti danas trebati malo plave pomoći, Zekane. Jupi! Danas ću da se provedem sjajno! Hej, Bane! Hajde da se dobacujemo plavom loptom, Bane. Žao mi je, zauzet sam. Bane je rekao da nema vremena da igra fudbal? Da. Pa, nema veze, Zekane. Hajde da se igramo. Jednostavno kao što se čini. Pokušaj ovako, ružo. O, da! Fantastičan si, Zekane. Jubi! Vidi, da li je ona plavka? Pomoć, vadite me odavde! Pomozite! Plavka, jesi li dobro? Zar izgledam dobro? Upravo me je napala plava lopta. Zapravo, plavka, za to sam ja kriv, oprosti. Zar to nije moj šešir? Onaj koji nosim u posebnim prilikama? Da. Molim te da mi ga vratiš. Žao mi je, ali ostavila si ga na drvetu. Ako ništa drugo, barem imam svoju plavu loptu. Žao mi je, Zekane. Mislim da je pukla. Izgleda da plavi dan neće biti pun stvari plave boje. Zdravo, Zekane. Zdravo, ružo. Zbog čega ste tako tužni? Zekan želi plavi dan, ali plava lopta je pukla, a plavka je uzela svoj plavi šešir. Plavo? O, znam. Zekane, možeš li da mi pomogneš da berem plave borovnice? Plave borovnice? Da. Dok ti s Medonjom bereš plave borovnice, ja ću da odnesem tvoju loptu Banetu da je zakrpi. Sjajno! Hvala, ružo! Da, ovaj šešir me podsjeća na divna vremena. Cvrkijevu zabavu za useljenje, ostojim dan lišća. Bilo bi lepo da ga nosim na još nekoj zabavi. Znam pravo mesto za branje najlepših, najvećih i najplavnijih borovnica na svetu. Gde je to, Medonjo? Evo nas, Zekane, počni branje. Ali šta da berem? Gde su? Gde su moje plave borovnice? Kakav je to zvuk, Lolo? Čula sam najrazličitije zvuke, ali ovakav nisam nikad. Lolo, stano, šta se događa? Ružo, možda ti znaš šta se ovde događa. Iz Banetove radionice čuje se čudan zvuk. Kakav čudan zvuk? Rekla bih da je škriputav. Pa? Zdravo, Bane. Kakav je to čudan zvuk? Hej, ružo, dođi da vidiš ovo.
Dakle, šta misliš? Bane, šta ti to radiš? Gnječim borovnice svojom kašikom za gnječenje. Sokić od borovnice, sada i u flašama za vas. Izvolite, probajte, izvrsno je. I ranije sam pila sok od borovnice, ali ovo je potpuno fantastično. Ali šta će ti toliko soka, Bane? Hoću da napravim dovoljno za čitavu godinu. Ali postoji jedan problem. Zaista je naporan posao. Tek sam napunio nekoliko flaša, a ruke me već bole. Zašto mi ne pomognete? Ne bih da se isflekam. Ružo? Ja ne mogu. Ali znam ko će sigurno da pomogne. Pozajmiću jednu flašu soka od borovnice i tvoja utić. Samo napred. Zdravo, Plavka. Šta radiš? Volela bih da idem na zabavu. Da mogu da stavim svoj najlepši šešir. Godinama nisam bila ni na kakvom okupljanju. Slušaj. Kreni sa mnom. Znam kako će svi da budu zadovoljni. Wow! Zaista, kako? Vidjet ćeš. I čim smo stigli do žbuna, više ih nije bilo. Niti jedne borovnice. Nemoguće. Borovnice su za sve. Ne može neko tek tako da ih ubere. U pravu si, Medonjo. Treba sve da delimo ovde. Zdravo. Zdravo, Ružo. Hoće li neko da proba Banetov sok od borovnice? O, izvrstan je. O, da, hvala. Ukusan je i plave je boje. O, izvrsno. Da li želite da napravite još soka? Bane treba da izgnječi gomilu borovnica. Borovnice? Znači, Bane ih je ubrao. U redu, spremni smo za gnječenje, Zekane. Na posao! Jubi! Ovo je najplavlji deo mog plavog dana! Tako je, gnječi snažnije! Sokić je u flaši. Iz flaše u tibicu. Njami, njami, njami! Tako je. Ovaj sok od borovnice služit će me čitave godine. Sok je samo za tebe? Šta je bilo, drugari? Iako je recept za sokić tvoj, borovnice pripadaju svima, Bane. Mi sve delimo. Da, naravno da je za sve. Samo sam se šalio. Hvala ti, Bane. Co? Živeo plavi dan! O, umalo da zaboravim. Molim te, zakrpi Zekanovu loptu. Naravno, sve ću da učinim za svog glavnog pomagača. Izvolite, drugari, neka svako stavi nešto plavo. Ima po nešto za svakog. Izgleda da zajedno proslavljamo plavi dan, Zekane. Da, svi se mene. Oh, ti nemaš šešir. Izvoli, pozajmit ću ti svoj. I onako sve treba da delimo. O, hvala ti, Plavka. Ali, pozajmila sam ti ga samo za danas. To je šešir za posebne prilike. Zapamti! Drugari, hvala vam što ste mi ulepšali ovaj plavi dan. Dakle, ko će prvi do plave lopte? Jubi! Jesi li uživao u plavom danu, Zekane? Da, bio je ovo najbolji plavi dan na svetu. Ali znam da ću dugo da čekam do sledećeg. Mislim da je tako najbolje. Da, sutra je žuti dan, a preko sutra crveni, a sledeće nedelje ružičasti. Ne! Ruža, Ruža, šta ti je? Dolazi nam i ljubičasti dan! Leteći musketari.
Oho, Ružo, Zekane! Kakva je to buka? Oho, toliko sam dugo ovo vežbala. I konačno je savršeno. Nećete moći da poverujete. Spremni? Wow! To je fantastično, Plavka! Šta to bi? To je moj dupli salto u letu, drugari! Stana bi volela to da vidi. I Medonja, i... Organizuj predstavu! Oh, tako je! Najfantastičnija leteća predstava na svetu! Pomoći ćemo ti! Tako je! Bićemo leteći musketari! Uzbudljivo! Od uvek sam želela! Treba da vežbamo. Ne gubimo vreme. Želim da vas dvojica napravite pozornicu za moju fantastičnu leteću predstavu. Koliku? Veliku. Ja sam velika, velika zvezda. I meni treba velika pozornica. Poletimo, musketari! Pa, šta mislite? Da, bili ste odlični. Pa, nije loše za početak. Bilo je užasno. Ne želim to da slušam. Ali bit će savršeno ako budete mnogo vežbali. Evo ga, napravit ćemo pozornicu za čas. Ako ti tako kažeš. Par eksera, malo lepka, bit će sjajno. Plavka želi posebnu pozornicu, Bane. Naći ćemo najbolje drvo za najbolju pozornicu. Trajaće čitavu večnost. Biće još lepša ako stavimo zastavice po obodu. Divna ideja! Doneću ih iz igraonice. Doneću balone. Nema predstave bez balona. Vi ćete da budete u pozadini iza mene. Ipak ljudi dolaze da vide baš mene. Ha-ha, Plavku! I mene? I mene. I mi smo važni. Baš tako. Vi obavljate najvažniji posao da bih i ja izgledala najbolje. Dokle si stigao, Medonjo? Mislio sam da radimo zajedno, Bane. Tako si spor. Ja mogu i da radim i da se igram. Izvoli. Imamo dovoljno drveta, hvala, Bane. Nema na čemu. Sada samo još da postavimo štand. Štand? Kakav štand? Za kokice i lizalice. Nema dobre predstave bez kokice i lizalica. Naravno da je tako. Idemo po poslastice. Jeste li spremni? 3, 2, 1, kreći! Oprostite, ja sam u centru pozornice. Ma nije valjda. Pa, što misliš? Nisam siguran. Ništa bolje nego prošli put. Znam što misliš. Zekane, pomozi mi da pripremim leteće musketare. Ja da ti pomognem? U redu. Ali radit ćemo stvari na moj način. Hođemo, Krofne! Skoči, skoči! Gore, dole! Žao mi je, Žirići. Predstava nije za vas. Za ptice je. A vi niste ptice, tako da... Leti, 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 leti! U redu, musketari. Prvo pravilo... Ja bih samo da kažem... Psst. Prvo pravilo je da slušate. Ostalo je malo vremena do premijere. Oh,
A drugo pravilo? Svi treba da radite istu stvar u isto vreme. Isto? Ali ja sam plavka. Zvezda. Ovako. Hajdemo, musketari. Hop, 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 hop. Da dodam malo lepka i gotovo je. Konačno! Odom, to, do, to. O, ne. Bane, nije još gotovo. Skoči, skoči, leti, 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 leti! Ovuda, molim vas. Ne, ovuda. Tako je. Leti, leti. Hej! Zdravo, plavka. Tvoje postolje je spremno. Zar ne misliš moja pozornica? Svi će da gledaju samo u mene. Plavka! Hoću reći leteće musketare. Brzo, predstava počinje! Jedva čekam. Neka je sa srećom. Napred, musketari! Napred, musketari! Nadam se da ovaj put nećeš da nas usporavaš. Šta? Nisam vas usporavala. Jesi, spora si! Ja barem nemašem perijem okolo da bi privukla pažnju. Dosta je bilo! Odlazim odavde! Ja odlazim prva. Pst, počinje! Ne, Zekane, ja odlazim. Predstava je otkazana. Musketari su rastavljeni. Ne, šta? Zašto? Šta se dogodilo? Ne slažu se, Ružo. Svi žele da budu zvezde. Ali ja sam zvezda. Svi možete da budete zvezde na neko vreme. Ali treba to da radite neizmenično. Možete li to? Spremili smo vam magiju. Vi spremite se za predstavu. Letimo, padamo, mi sve stižemo. Najbolji smo šta možemo. Predstavu našu pratite i ništa ne propustite. Na trikove što izvodimo pazite i musketare gledajte! Wow! Treba nam još lepka. Tri! Wow! Uspeli smo svi zajedno. Hajdemo! Završena je predstava. Da li je svima prijala? Vi musketare ste gledali. Kakvi majstori, hrabri. Ne! Leti, leti. Šta je sljedeće? Sve izvodimo leteći. Sve ćemo oblake preteći. Ja sam zvezda, zar ne, Ružo? Da ti kažem istinu, Zekane. Da li ti želiš sendvič s bananama i medom, Ružo? Ti si zvezda, Zekane. I ti si, Ružo. Ponekad. Svako od nas je ponekad zvezda.